Ja sam očekivao da će izbori biti procvat demokratije posle 30. augusta, međutim desila su se čuda nebeska, masa medija, posebno iz Srbije, pod komandom velikog despota Aleksandra Vučića je osudila na propast Narodni pokret i prije nego što su počeli izbori. Međutim, ne može se narod prevariti, niti će moći iko narod prevariti. Narod je ovo žilav, narod to ne interesuje i ja sam siguran u našu veliku pobjedu i veliko slavlje koje će se desiti večeras. Ovo što se dešava, može da se dešava samo u banana republikama, da niko ne reaguje na ovakvu satanizaciju jednog pokreta, ali kažem ponovo, sve u Božjim rukama i u rukama naroda koji će ovoga puta kao i mnogo puta ranije dokazati da je Nikšić nepobjediv i mi da ćemo pobijediti, da vaskrsne Nikšić. Danas će ipak narod odgovoriti onako kako treba, a narod zna da kad Narodni pokret preuzme vlast, više ništa neće biti isto. Neće biti kupovine glasova, neće biti pijaca po čitavom gradu, ko će kupiti, ko će oteti. Mi smo jako ponosni na naše ljude što probaju da održe sistem onako kako jeste i najglavnije od svega će biti da ipak ovo sve prođe mirno i bez nekih značajnih incidenata.